Halo, imamo nekog. Halo? Najbolji su filmovi od 30 sekundi. Halo? Da, izvolite. Jel me čujete? Čujemo sve, izvolite. Evo ovako, jedno konkretno pitanje, vrlo kratko, sa da i ne odgovor. Da li ću biti ubijena ili ću umreti prirodnom smrću? Ozbiljno vas pitam. Aha. Nije nikakva zezancija. Pa znam da nije zezancija, ali ne pričam loše stvari, to morate nekog drugog da pita. Idemo dalje. Ajmo na sledećeg pozivatelja. Čekamo uključenja i čekamo pozive. Ko pita nek se javi, a ko se javi nek pita. To je. Kao što svaka profesija ima kodeks, tako i mi čarobnjaci imamo kodeks. Imamo 22 pravila i to stoji i ja se toga pridržavam. Tako da ta pitanja, to nemojte da me pitate. Idemo dalje. 0606030331 i važna stvar što možemo pronaći duhove u vašim prostorima ili u vama. Evo posljednji slučaj, šta se desio? Imao je čovek trgovinu i bio mu je red ispred. Međutim, odjednom nikomu nije ulazio u trgovinu. Niko. I šta, čovjek je pozvao mene, ja sam došao to, ispitao sam sa tamjanom i viskom i pronašao sam duha i u tačno određeno vreme kad sam zapalio, on je gledao, kad sam zapalio ovako 3 sveće ukršteno i stavio okrugli papir u obliku četvorougla koji je ovako vibrirao, odjednom se pojavile tačkice od tog duha i on se uplašio, rekao nemoj se plašiti i samo smo otvorili vrata i taj duh je izašao. Normalno, ja uvek to sve snimam kamerom, ali šta se dešava? Na snimku, uvek kad snimam, na snimku kad pustim to, samo crna slika. Nikad nisam još uspeo da snimim duha. Snimi se to sve i vidimo i sve ima svedoke i sve, međutim na kameri duhova nema. Tako da ja uvek volim da kažem, kad budu ljudi dokazali da duhovi ne postoje, onda ne postoje. Oni mene pitaju, aj ti dokaži da postoje duhovi. A ja uvek kažem, dokaži ti da ne postoje. To je bolje rešenje. Jer ne vredi, ja kad snimim, crna traka mi. Šta je ovo? Neki nalet izgleda. Alo, izvolite.